trebaju da se čuju sa njim, ali prosto ja bih stvarno voljela da mogu da uđem u komunikaciju sa njim, ali prosto to je njegova želja da on ne znam iz kog razloga ne želi. Da, ja sam pokušavala, zato što, eto, na primjer, bila je situacija kada mi je škola tražila izvode iz matične knjige rođenih na engleskom jeziku, pošto su tamo rođeni. I ja sam njemu poslala zahtev da mi on to pošalje, međutim, nije odgovorio, onda sam ja na taj njegov neodgovor odgovorila da ne treba meni nego školi.